tu je program koji je socijalno stanovanje i aktivne inkluzije u Pirotu. Glavni nosilac projekta jeste grad Pirot u partnerstvu sa romskom organizacijom Ternipe i ASB-om. ASB je nemačka humanitarna organizacija. Ja sam Ivana Marinković-Kovjanić, arhitekta koji radi u ASB-u. I radit ćemo, znači, cilj je da se 20 romskih porodica poboljša im se stambeni uslovi i uz to imamo i inkluziju, a to je, znači, zapošljavanje, prekvalifikacija i psihosocijalne radionice. Ja vidim da ljudi mogu da dobiju nešto građevinskog materijala da se uključe. Rekao bih da je ovo samo još jedan primjer da svi ovi ljudi počnu drugačije da razmišljaju, drugačije da žive. Ja tu vidim ono što vi dobacujete, ta inkluzija da se menja svest kod ovih ljudi da oni mogu potpuno ravnopravno. Jeste, i projekat je takav napravljen, mislim, ja mogu da pričam što se tiče građevine i socijalnog stanovanja, neće se samo poboljšati uslovi, već će se povećati, trudit ćemo se da povećamo energetsku efikasnost na objektima na kojima budemo radili.